Vacine! A ja? Imaš li što za ručak? Ništa, hvala, nego da vam zgotovim cicu. Šta gledaš? Taj crni, nešto mi je poznat. Vas dvojica, što ne ustanete? Ti crni, tebi govorim. Da nisi kolac progutao, pa ne možeš šiju da saviješ. Mani šalu, Aga. Pokazat ću ja tebi šalu, pa si sine. Držite ga. Čekajte, Joša, čekajte, stanite. Čekajte. Oprosti, čestiti Aga. Šta je? Mi ne znamo ovdašnji adet. Mi smo trgovci iz Cesarije. Taki je pasaport i moga gospodara. A tako? Što ne kažeš da niste Raja, nego trgovci iz Cesarije? E, to je onda nešto drugo. Nego, boljom za sofru pa da ručam. Hvala ti, čestiti Aga. Ponuđen ko počašće. Je li ti Kaorine? Ne reši da ovi ljudi nisu Raja.